veliki uspeh vas čeka. Opa. Kao molim, veliki uspeh vas čeka, okrene se i nastavi svojim putem. Ja osmeh od uva do uva i pomislim, Bože, koliko je ovo genijalno. Zamislite kad bi svako od nas, svakog dana, rekao nepoznatoj osobi na ulici, na semaforu, dok čekamo u svom polu, nepoznat, rekao samo jednu takvu rečenicu, čeka vas nešto divno, okreneš se i odeš. Vama će se desiti nešto lepo. Vi ste srećna osoba, ovaj svet izgleda drugačije. Eto, tako se, to je učenje... Kreira sreće. Da, učenje sreće, tako se počinje. Sve u početku beše reč, tako piše u Bibliji. Reč. Sve počinje od reči. Znači, to je prva stvar, a druga stvar i tim rečima, dobrim rečima. I onda dobrim rečima možemo i da objasnimo deci i svima da je, eto, sad, da ne misle ljudi da ja sad sedim ceo svoj život po ceo dan, 20 sati dnevno, smišljam šta će mi bude sledeći projekat, pišem i genijalne kako, romane, da, slike, da. Pesme, otko znam, ja i kuvam i čistim. Ali sam naučila sebe da pronađem radosti kad sklonim krš u stanu i kad zalijem cveće i kad komši tamo ponesem ceger ako treba. Zato što je misao o smrtnosti i o materi, i o gubitku materi, tela, novca, nebitno, đavoljska misao. A nama je, Bog nas je stvorio da budemo srećni. Dao nam je sva što nam je dao uvek i sa tim. Niko nas ne uči da sreća mora da se proizvede i da na životu mora da se radi. I da je sreća negdje i odgovornost naša prema životu i naša osjećanja. Pa recimo, u stvari mi dobili smo slobodnu volju, to je najveći dar koji imamo. I uvek možemo da biramo da li ćemo da budemo srećni ili nesrećni.